Napad vatre ili vode. Saznat ćemo šta jače u takmičenju elemenata. Svaki igrač je određeni element, a ja ću sada izabrem svoj i to će biti munja, to jest nevreme, okej. Svaki igrač oko mene je neki određeni element, svi su drugačiji. I ako se pitate šta su sve ove kuće, jedini način kako možete dobiti super moći vašeg elementa je da izgradite kuću i sve što imate ovde. Ja trenutno nemam ništa. Ja možda jesam kralj gromova upravo, ali ne mogu da bacim, mogu samo se teleportujem na ovaj način, a pogledajte oni šta mogu. Oh my god, čekaj malo, što velik radi sa rozim ovim? Oh my god, ovo izgleda previše, previše opasno. On izgleda može da uništava ljude sa prirodom. Da, on se zove priroda. Okej, ovo će biti interesantno, šta je ovo, bacio sunce. Kako mene sad ne bi ubili na početku ljudi, ja ću pod hitu da se vratim nazad kod sebe i da unapredim svoje moći i sve što ja mogu da imam. Upoznat ću vas sa svim stvarima trenutno. Dakle, prvo što imamo ovde je neka čudna stvar koja nam izbacuje kutije sa parama. Novac nam leže ovde koji mi možemo da prikupimo, sad imam 600 dolara i mogu da unapredim novac ili da kupim svoje super moći, a to je ovo za 250 dolara. I prva super moć, a to su munje, mi košta 550 dolara. Inače moram pod hitu da požurim jer svako može da dođe do mene i da me ubije dok ja samo stojim ovako. Ako malo bolje pogledate, svi se oko mene tuku i ceo cilj da pobedite i ostate poslednji. Ja sam tek počeo, tako da se nadam da me neće uništiti. Okej, kupio sam ovo i sada prva stvar koju imamo je munja. What? Šta je ovo držim u ruci? Okej, hajde da testiramo na nekom igraču trenutno. Evo recimo ovaj, oh my god, teo sam da kažem da izgleda kao noob, ali zapravo opasan. Tako da ću probam da ga sad udarim sa ovim i skidam mu 10. O, udario sam ga upravo munjom. A, pobegao je. Ne, mislim da, oh my god, zaletio me. Ne, ovo je njegova moć. I uništio me, logično. Ko se sad pa ti ovde? Nadam se da me neće ubiti, iskreno. Ubija me! O, ne, sačekao me ovde da me ubije. Ne možeš me sačekati kod mene, bre. E, sad si gotov. Uništio sam ga, to je to. Sada mi je jasno kako funkcioniše kada ubijete igrače. Oh my god, zašto mama njih napada? Onda dobijete novac. Ne, ubio me. Sad svi pokušavaju mene da napadnu. To nije fair. Sljedeća moja moć košta 1500 dolara, a imam sad 1300, tako da brzo napravim i novac, brzo, još malo mi fali. To je to, sad mogu da uključim sljedeću super moć, a to će biti... Šta je ovo? Ljudi, sad ćemo da testiramo. A, pazi ovo. Boji mi se tačno strelica koju ja mogu da stavim na nekog igrača. Hajde prvo da stavimo na ovog lika, da vidimo šta će se desi. Ako mu stavim... O, pobegao je. Ne može da bežiš od mene. Gledaj ti šta on ima gore na krovu, neku pušku, neki pištolj. Ja mogu da mu stavim gore ovo. Stavio sam upravo, a shvatio sam šta radi. Hajde probamo novog lika. Znači kao što vidite kada kliknete, oh my god, ne. Ne moram čak ni da mu budem blizu, oh my god, to mi se sad već sviđa. Vidi, ovo stvori se kao neki oblačić i onda ga uništim. To je to bre, gotov je. Ja ću sad unapredim moj dropper za 250 dolara da baca još više para. Pogledajte, sad baca dve kutice novca i brže ću zarađivati da mogu da se gradim. Ako se pitate kako oni svi imaju kuće i zidove, sve to ja mogu da kupim. Sada ćemo da kupimo prvi zid za 150 dolara. Sve ostalo košta mnogo, mnogo više. Ali pre toga, vi uništite like i like će se pretvoriti u munju. To je moja super moć. Sada svi to probajte da uredite i vidjet ćete da sigurno radi. Ne, nešto se desilo. Ovaj lik je aktivirao svoj ulti i on je prejak. A što je ova kutica ovde? Hoću ja to da dobijem? O, nemam pojma šta je. Pogledajte, ovaj lik ih sve uništava. Ne. Space lik je došao kod mene. Ako već hoćeš da se tučemo, ajde bre, šta se teleportuješ? On je vazevaljac i možda se teleportuje, ali ne zadugo. Jer ću ga ja uhvatiti. Glupane, što se... A, vrati se nazad kod mene. Gledaj ti, ovo ne mogu da kupim. Okej, on je sam pao ovde i umro. To jest nije. Ja ću ga sad uništiti. Samo se otkliznuo dole i pao je. Kako je glup. To je to, uništili smo ga. Kupit ću duple pare za 350 robaksa ljudi. I sad imamo dupli novac, pogledajte kako brzo zarađujemo. Okej, to mi se sviđa. Idemo da kupimo moju sledeću... O, ne mogu, okej. Gledaj ga, oh my god, ne da mi da živim. Pomiri se od mene bre, šta on mene napada konstantno ili napade nekog drugog, ne zanima me. Kupit ću zid da ne može da mi uđe za 1500 i kupit ću vrata. To je to, sad mislim da ne može da uđe tek tako lako. I pazi, ovo mogu da kupim pravim parama za 50 robaksa 10.000 dolara. Može. Kupio sam za 50 robaksa, to nije strašno. Oh my god, prestani da me ubijaš, glupi space liče. Okej, sad sam kupio 10.000 dolara i mogu da kupim sledeću super moć. Hajde to da uzemo ipak. 5.000 i... Što je ovo? Sad ćemo da vidimo ljudi. Sad ću da testiram prvi put. Znači, opet je kao ovako crveno i mogu da bacim na nekog posebno. Tako da, hajde probamo da bacimo na space lika zato što me on najviše nervira od svih. Space liče, jesi spreman da izađemo? Sad ćemo da ga uništimo. Znači, klik na njega. Jeste vidjeli ovo? Stvori se tipa tri oblaka i napadnu ga. Po, ne može sad ništa od mene. Ne, uhvatio me u nešto. Okej, uništio sam ga. Ha, kako je glup. Okej, imam 5000 dolara i hoću da skupim 8, da kupim drugi sprat i onda mislim da ne može da mi uđe tek tako lako. Tako da uzet ću ovo i idemo sada brzo da kupimo drugi sprat. To je to ljudi, sad imamo drugi sprat iznad nas. Mislim da sad ne može niko da mi uđe. Jer su mi vrata zatvorena ovim crvenim nekim šta god treba da bude laserima. Ja to mogu da otvorim, ali ne želim. Zatvorit ću ga da ne može da uđe glupi Space League. Pogledajte sad kako izgleda moje kraljevstvo super moći. Sada se već gradi. Izgleda odlično. Adije
Ogen i Ogden su dobili svoju školsku kolekciju, koju vi sada možete uzeti na Rockfarm Shopu. Tako da trkite brzo i uzmite vaš ranac u kompletu sa torbom za patike, ternicom, flašicom za vodu, a pored toga možete prvi put uzeti i Rockfarm olovke. Šaljite vi slike kao njih dvojica čim vam stigne sve za školu i ostavite subscribe da ne propustite kad stavim vašu sliku u sljedećem videu. Ne možete početi novu školsku godinu bez najjačeg školskog kompleta, koji je sada na shopu. Stepenice za $1000, oh my god, ovo nisam trebao da kupim, sad mislim da može da mi uđe. A ne volim kad mi drugi ljudi ulaze dole. Ok, nisam to trebao da kupim, nema veze. Gle kako čeka ispred. čekaj. Ne možeš tu da čekaš, uništit ću te. Ok, pobegla je. Ono je bone, znači kao neke kosti ima. Pogodit ću je, to je to, gotovo je. Ok, cool. Znate šta sam shvatio, ako hoću da platim $10, mogu da imam beskonačno para. Ok, razmislit ću o tome. A inače, cilj ove igrice je da odete na centar i da budete prvi, da claimujete centar. Sad je trenutno niči, trenutno je od ovog lika od plavog, ali ako ja dođem i probam da osvojim centar, bit će moj i onda ću ja da pobedim. Tako da hajde probamo ljudi da uništimo njega, da centar bude moj. Ok, sada je moj, čini mi se. Moj je centar, ne možete ništa. O, uništio mi ovaj lik. Dobio sam plus 5 speed i ovog ćemo sad lagano da uništimo. Moj je centar, ne možete tek tako lako. I niko ne može ništa. Alo bre, šta radiš ti? Gledaj što on misli da može da me uništi. Ne, možda me zapravo ubije sad sa ovim. A, ubiće me. Dosta sam bio kralj centra, ljudi, zaradio sam dosta novca. Idemo sada nazad kući. Pa ne bi niko neće ubiti na putu do kuće. Nadam se, oh my god, ubiće me. Brzo napolje. Nećeš, ubio me, glupa, ne verujem, nema veze. Zaradili smo dosta novca od toga, sad imamo 7000 jer sam se borio u centru. A sada ćemo mnogo brže zarađivati. I ovaj lik ne može da uđe, pogledaj. Ne, ti meni zezaš. Može da me napadne njegovim moćima u mojoj kući. Pa to nije fair. Jeste vidjeli što me napao sa nečim roze? Gledaj, ovo pokušava da uđe unutra. E, nećeš. Sad si gotov, Venom. Oh my god, zašto je tako strašan? Nisam očekivao da je toliko strašan, iskreno. Ne, što je ovo? Zašto sam odjednom? Oh my god, sve je bilo roze odjednom. Nisam očekivao da ovaj roze liko ovoliko jak. Gle, pretvorio se nekog džina. Gledaj šta me, kako me svi napadaju sad, ovo je užasno. Sad imam 10.000 i mogu da kupim još jedan droper za 6.500 ljudi. Sad imamo svih 6 dropera. Ne, ušao mi je Rozi Venom. Kako da se odbranim od njega? Okej, to je to. Gotov si, Venome. Sad ćemo da te uništimo. Gde si pošao? Ti misliš da možeš Dexa da napadeš? Uništio. Ne, nisam još. Kako ga nisam još uništio? Venome. Kako me je ubio, ovo nije fair. E sad si gotov. On pokušava mene da napadne. E, pobegao je, znao sam. Oh my god, treći ability košta $23.000. Ja sad imam 2.000, ali s obzirom da mnogo brzo zarađujem, mislim da ću sad moći već da uzem 8.000 ovde. To mi se sad već sviđa. Ovo je shop, nisam znao da ima shop. Šta mogu da kupim? Ne, upao mi ovaj trenut, ne mogu ni da kupujem ništa. Prestani da me napadaš. Kako me nerviraju svi? Zašto me napadaju u kući? Niste fair, znači samo hoću da unapredim sve ovo da bude najjače. Moram da ga uništim. To je to, gotov je. A, još malo mi fali. Još jedan oblak i gotov je. To je to, uništio sam ga upravo. Znači imamo sad $20.000 kao što vidite gore. I moja sljedeća moć će da bude... Discharge, ja ne znam šta je to, sad ćemo da vidimo. Isto je napad, tako da hajde probamo da space lika kad me već napao. Nisi svjestan da sam aktivirao treću moć? What? Jeste vidjeli ovo? Bukvalno napravi neki meteor. Sviđa mi se i sad ćemo da ga uništimo sigurno. A, gotov si ti bre, pa ti ne možeš ništa od mene. Pa ne možeš da pobegneš od mene, gde si pošao? Ajde, vrati se nazad ako smeš. Okej, ne sme, uplašio se. Potpuno je pobegao od mene. Sljedeća moć košta 55.000, ali to nećemo sad. Hoću da napredim malo gornji sprat, tako da hajde uzmemo pare koje smo dobili. Imamo trenutno 10.000, dobro, to nije loše. I unapredit ćemo sve ovde iznad. Dakle, prvo što hoću je zid, da me niko ne ulazi ovde gore. Imamo zid 2, imamo zid 3 i fali nam samo još krov. E, on neće da me napadne, please, nemoj da me napadaš, mi smo drugari. Dobro je. Bar imam jednog druga, ako ništa drugo. Treći sprat je $200.000. Oh my god, ovi ljudi su jako bogati, kako su toliko skupili? Elemental 5, jel ti mene zezaš? Mogu da unapredim svog kućnog ljubimca i pogledajte, ovo je sad robot, moj ljubimac. Svuda me prati i vjerovatno mi daje neke moći. Ovo je lik je tehnologija, vidite ga, i neće da me napadne, tako da ako je on iz Rockfama, hvala ti što me ne napadaš. Big Tech, šta je ovo? Za 10.000 možemo da dobijemo još više novca, to mi se sviđa. To ću sad odmah da unapredim, samo nisam siguran koliko košta. 10.000, može, to ćemo sad da stavimo ovde. I sada nam ovaj džinovski dropper baca pare od $1400, ljudi. Oh my god, sad ću biti previše bogat. I moći ću jako brzo da kupim četvrtu super moć, zato gledajte da vidite šta će biti, jedva čekam. Idemo po mojih 11.000 i hajde malo da napadamo ostale, da im pokažemo šta znamo. Prvo ću da napadnem ovog lika ovde gore, da uđemo kod njega, jer oni ulazio isto kod mene. I sad je spreman za napad. Njih je dvojica ovde, oni se druže zajedno. E pa to nije fair, Sad me on napao kao što vidite. Oh my god, ne. Ja sam u njegovoj teritoriji, ali pokušavam, ljudi, dajem sve od sebe da ga uništim. Još malo mu je ostalo. Ajde, još malo. I, još jedan hit. Please.
Mislim da će ga uništiti ljudi u njegovoj teritoriji. Yes! Uništio sam ga u njegovoj bazi. I mogu da mu uzem pare čak čini mi. Ne mogu, okej. Mislio sam da mogu, ali ne mogu. Ja sam sad zaradio 20.000 što sam njega ubio, kao što vidite gore. I hoću sad brzo da pobegnem nazad kod sebe. Gde sam ja veše? A da, ja sam ovde, pogledajte, znači imam bukvalno veće nego on. Alo, što su ovde kod mene, gledajte, svi se tukuju ispred moje kuće, a ti mene zezaš. Uništio sam ih, to je to. Neko je platio meteore trenutno koji padaju sa neba. Nisam znao da to može. Ja idem sada ljudi po svoje pare, jer mi se skupilo 60.000, sad imam 80 ukupno. Oh my god, prije ću postati najjači ovde. Šta je ovo oko mene? Šta je ovo oko mene? Ne znam, ali možemo da kupimo ability broj 4 za 55.000. Zove se nešto leteće šta god, tako da hajde testiramo šta god to treba da bude. Šta sam to kupio? Nemam pojma. Molim, ljudi, šta sam ja kupio? Transformišem se. Ja sam se upravo transformisao u nešto. Šta je ovo? Nemam nikakav talas. Verovatno samo mogu da odem ovde. Šta se dešava? Zašto sam ja postao neki super sajan? Nemam pojma, ljudi, ja sam se transformisao u nešto cool. I sad mogu sve ljude da napadam, samo sam brži i luđi. Okej, to mi se sviđa, tako da ćemo sad space da napademo i sve ostale. Idem da uzem centar kad već mogu. Wow, koliko sam postao cool. Molim, šta je ovo? Ne! Ovo je lik se pretvorio u giganta i sve nas je uništio. Okej, više nemam onako super moć, ali imam 60.000 dolara i sad mogu sve da unapredim. Znači prvo što želim je još jedan veliki dropper, sljedeći košta 80.000. A pogledajte ovog na centru sad koliki je, sve nas uništava. Ne znam kako ja mogu da postanem tako ogroman i da imam najveću moć. To ćemo vidjeti uskoro, ali pogledajte sad kako brzo zarađujem. Znači 43, već je 45, 48. Kako sad brzo pare idu, to mi se sviđa, to mi se sviđa. Sada ću imam 100.000 i hoću da skupim za sljedeću moć, to mi treba 125, tako da nadam se da sam već skupio. Idemo sada ljudi po sljedeću moć koja nas čeka ovde, da vidimo šta će biti ability 5. Lightning strike. Pogledajte, poplavile su mi ruke, znači sad su bukvalno skroz plave. Testirat ćemo na led, znači ovaj lik je led. Jeste videli ovo, stvori se neka džinovska munja i uništi ga. To je moja nova moć i jako mi se sviđa. Bacit ću moju munju ovde, jer oni sad njih dvojica pokušavaju da me napadnu. Pa gde ste pošli? Ko me je ubio? Alo, jeste videli, neko me je jednim hitom ubio, ne znam tačno ko je to bio. Ali ja sad hoću da kupim big dropper za 80.000 i sad imamo 3 džinovska dropera koje bacaju po 2.000. Neke kutije su čak 4.000 vredne, tako da ćemo zaraditi za novi sprat jako brzo, koji košta 200.000. 150, pogledajte kako se puni, 10, 15, već je 20, došlo. Okej, postajem prejak u igrici i uskoro ću biti najjači, jači od svih. Tako da hajmo gore ljudi, brzo da kupimo drugi sprat, to je treći sprat. Bam, to je to, treći sprat je ispred nas i ovdje su već stepenice za treći sprat. Možemo sad da uzemo ability broj 6, koji se zove Storm, to znači oluja. Jel ja mogu stvarno da pustim oluju na nekog? Okej, hajde da provamo, znači opet su mi plave ruke. Idemo da pustimo oluju recimo na gospodina Space, jeste spremni? Bam, oluja je kod njega. Ne, ja sam bacio kod sebe oluju. Gle, pojavi se džinovski oblaci ovde gore i uništavaju sve. Okej, to mi se već sviđa. Hajmo već odmah da krenemo da gradimo treći sprat ovde, kad već možemo, kad već imamo dovoljno novca. Potion pad, šta je ovo? Sljedeće košta 5 miliona. Oh my god, ja ću stvarno biti milioner u igrici. Idemo dalje da skupimo 300.000 se nakupilo. Ja ne mogu da verujem. Ovde sad gore možemo svašta. Imamo neki boost koji znači, ne znam, health potion. To kada uzmem, to mi daje moć. Pogledajte, ja sad to mogu da popijem i to mi daje više healtha. To mi se sviđa. Super track je nešto što mi daje još više para. 250.000 za najveći dropper koji mi daje po 200.000 kutiju. Pa vi niste svesni ljudi, ja ću biti najbogatiji ikad. Imamo krov za 40.000. Sjećate se onog lika kad me je gađao sa ovim ovde pištoljem? To sad ja mogu da imam kad skupim 400.000 i idemo odmah brzo dole jer mislim da se već skupio. 2 miliona! Ljudi, ja sam ladno postao milioner i tu sad imam ukupno 3 miliona kao što vidite desno. Pa meni će mozak da eksplodira, ja sam postao milioner u igrici. Okej, idem sad sve da kupim što mogu. Prvo ću da kupim security gun za 400.000 dolara. Kako se penje uopšte gore? Security on. Sad kad mi god neko priđe ljudi, pucaću ga odavde. Idemo sad sve ovde da pokupujemo što može. Sve, potione, nebitno je. Speed potion, znači to je za brzinu. Portal potion, šta je to? Šta to treba da znači? To kad popijem ili se desi nešto. Vidi ovo! Mogu da se teleportujem na spratove. Cool, to mi se sviđa. A potion brzine mi logično daje brzinu. Pogledajte sad kako sam brz kada trčim. Okej, ljudi, pa ja sve imam. I airstrike koji košta 5 miliona. To ćemo sada kupimo. Gle, ja sam sad već kupio 6, tako da to ću sad da uzmem. I ja sam otključao sve. Nemam ništa više da otključam. Kako sam propao dole? Ne moram čekati da se penjem. Mogu da uđem u portal i da odem na sprat treći. To je to, i sad sam na trećem spratu. I ne znam što je tačno airstrike, ljudi. Molim, otključao sam rakete. Jao, gle, ovo mogu da gađam gde hoću. Ja ne verujem. Ajde pogodim ova dva lika ovde.
To ja sam sad njih pogodio, ne vidite uopšte gde je. To jest možda vidite kad bi došao gledam kroz prozor. Ja ladno imam rakete, ljudi. Ovo je nešto najzabavnije. Otključao sam sve što se može otključati u igrici i sad mogu sve da napadam. Osećam se prejako. Pazi ovako, ja sad mogu sve da uništavam jer sam najjači u igrici. Apsolutno niko nije jači od mene. Samo što je fazon jer bukvalno svi umiru, niko ne može ništa. Ja ću sada popijem health potion, popit ću speed potion i sada ću sve da uništavam. Što je ovo, Flying Thunder? A ovo nisam ni probao nikad. Wow, mogu da letim. Ovog lika ćemo sada da uništimo sa Flying Strike-om, to je to. I gravitacija ga je uništila, ljudi, u dva hita je gotovo. Bam, to je to. Samo hoću ovdje da im pokažem ko je najjači, da ih izuništavam sa svime. Ja sam trenutno kralj mape, pogledajte me, u centru sam. I ovaj lik koji prilazi nije ni svesna da ga čeka Lightning Strike. Bam, to je to, već sam ga uništio. Mogu da ga uništim i sa ovim, to je to, gotov si. I fali mu samo još jedna stvar i onda je potpuno gotov. Kako mi se sviđa, ovo jako je zabavno. Vidjeli ste, ja sad imam 9 miliona, džinovsku kuću, otključao sam sve i bukvalno sam prešao celu igricu, ljudi. 20 miliona dolara sam skupio, sve sam otključao, sve imam. I mogu da kažem da smo završili. Ako želite sličnih igrica, izuništavajte like ako ste uživali i obavezno pogledajte sljedeći video gore. Ne zaboravite, školska kolekcija je sada na šopu.